23. januara 2006. godine krenuo sam na posao ne sluteći ništa da se loše može desiti, a kamoli tragedija takvih razmjera. Poslao sam ih vozom zato što su moji pritisak vršili na mene da ih ne šaljem, da ne idemo kolima, nego ih pošaljem vozom sigurnih. Mi smo se gurale da uđemo, da uskočimo pošto po to, pa kad ono kažu po cijeni života. Posle stanice Bratonožića primijetio sam da nešto nije u redu. Samo se govorilo, oblačite se, vošite se, sruši, ne možemo da stavimo. Ja mislim, u tom momentu teže trenutka imao nisam, znajući da će biti tragedije i katastrofe. Ideš u neki tunel koji gori. I moment prevrtanja i zaustavilo se nešto. Prosto ne mogu da pišem kako je to izgledalo lice tog čovjeka. To je vriska, to je jaukanje. Mi smo 7 dana operisali bez prekida, 24 sata dnevno u smenama. Nismo ni išli kući. To su bili ožiljci, rane do kosti. Pitao je samo me šta je Deja bio Vuk. Kad je to pitao, ja sam znao da ga je tamo vidio. Kada saznaješ da ti je drugarica poginula?